PvP, to jest ne novoj, već prvoj epizodi novog serijala PvP-a, znači danas ću imati PvP s Vedranom, ono je Creeperi, Creeperi. Je te Creeper u tebe i ti više ne postojiš. Full Inače, 1, full 2. inače ovo je prva epizoda PvP-a sa Vedranom, znači ne znam da li ćemo još probak snimati, pošto nismo jedno kraj drugog i ne možemo puno snimati. I uglavnom u ovoj epizodi ja dokazujem da sam ja bolji PvP-er od Vedrana. Ja sam bolji! Nisi. Oh, Spider Peru. Spider Peru. I sad, znači, sjećate se Spektrala. U Spektralu sam ja bio odustao od Spektrala i nisam uspio pobijet, mada sam mogao. Jer sam bio Iron Armor. I sad ću ja u ovoj epizodi dokazati da sam ja bolji PvP-er od Vedrana. I tako. Tako je. I idemo ljudi, znači sada ćemo mi ubiti Luku i Luka će vidjeti kako će biti poraženo u boja. Spreman. Ja mislim da nisi ovaj. Ovo je moj MLG. Spreman. Ti mi još levela. 16, znači bolji sam. Da dvoni. Ok, 3, 2, 1, sad. Počinje PvP. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sechs, sieben. Laguješ mi. Sieben, ne, sieben, oj. To, sieben. Acht. Ti me laguješ. Ja. Ne da se. Yes. Samo jedan udarac. Češ ti dva? Strilaš nekako? To! Minus 10 ću. Yes! Imam pri gapu. Okay. Ja će ljudi da već unaprijed znate, obični gaplovi vam regeneriraju samo 2,5 srca. Ja dobijam mnogo bow hitova. Vidim, ne znam što tuč. Rekao sam lag, sam... Lag. Imam frame drop. Meni nije frame drop, meni je lag. Ja sam mi počelo frame dropati to. Čekaj, stan. Još malo. Mnogo koliko frame... Baci se svoju poziciju. Pa meni frame dropuje, alo ba. Da sad zbori, aj frame. Luka ti je, bro. Pa nisam ti džao, dao bo... Prigepo. Preživio sam. Ti za mene gađaš. Prigapu. Me laguje. To odmah dobijem više hit. To. Završi ga. To je jasno opet. Pola srca i po. Viđa sam sva stvorio. Eto ti na, jer sam dokazao da sam bolji pivi. Da ima onaj zvuk, onaj ping ping, koliko je ping pio ova bira. Jesi ti znaš? Ko imaš ga pilo? Imam 59. A čekaj, 59. Bez izjenačenja, evo, 59. Sve dok ne stavim nam efekt. A džaba ti ovaj borčan traje minutu i po. Ništa, ajmo, 3, 4, sad. Ajmo još jedan. Gdje se nalazi? Gdje se ti se nalazi? Da zabija. Ne. Gepo. Ne, gdje sam došla? Poruka. Ja nijem na kofu. Nijem ja kanti. To.
što? Kako ja tebe da pogodio, sam tako lošo bol. Pa izdaj. Što? Ovako je pobijan bolanjem. O! Ne! Bolan sam pobjedio! Wow! Kako sam tako dobar? Jer dobar. Nemoš, ne da se cool boy. Cool boy imaju pre dobar bow. Luka ima pre dobar bez bow. Čak, gdje je moj bow? Vidi ga tamo. Aj sad malo bez bow. Ajmo sad bez, sad možeš izbaciti jednu stvar iz sebe. Ja ću bow. Na šta ćeš izbaciti? Šta? Pron. Pa ne smiješ nešto tako. Eto ga, izbacio se. Evo izbaciti, ne znaš šta si izbaciti. Šta? Evo tu. To mi je krivo. ZEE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 E
No, nije nikog. Dobri! Evo! I nema bova. Ja, ko si samo ovdje? Bježi! Čekaj, još nije tri onda. Jesam, pa tresam, vreće Mila, imate rokni. Što me gledaš, imaš malo privatnosti, više se ku, tuširam. Tuširaj se nam, čekaj, 3, 4, sad. Imaj privatnosti, mamo. Veco! Ono što mu podvilo? Evo, riješio sam. Mi znaš ti je da se dolazi. No. Fak, ne da se popet i dođeš sad. Znaš kad odem na vedar klip? Ajde ti javi. Lije. Na reg, da? Bacim odim. Joj! Makin ovaj kabel s tom, molim. Vrijeme kup. Nam skupa, zajedničim snagama. Ajde sa pić tam. Očekaj tu vode vam. Da nisam da potrošio. What? Nam. Nimo vode. Imate vam vode. Mm. Ja, prigepila, tako da mnogo. A! To! Ovo sam vidovali što je hita tebe. Ne. Ne! To! Što sam? Regenerirat će samo dva srca i to što. Ne! Ne! Jas! Lijepo! Jao! Jao, imam samo još jednu šancu. Imaš još dvi. Jao. Imamo pet rundi, ovo je druga runda bila. 2-1 je. Ne, ovo je treća runda. 2-1. Okej, još jednom pobjedim, zagarantirano nam je pobjeda. Evo sve stvari. Oh my god. Imam tvoj hron. Bit ću gladan valjda djete zbavati. Jaha. Kak je ova napjeta. E, ovo je dog moj kut. Kad ti on govoriš, kreš govor da ti ima malo helta imaš. Ja krenem, ne znam šta mi bude. Ima se oslabi. Aj, 3. Sad ću kada stavim down, e tako. 2. Šatel, živ, bro! To! Ode! A šta se bojadiš tako, kad curca? Pa to ko bo radi? Vjerujem ti. Tako ne radi nikad. O, koji kombo! O, o! Hop, gdje sam? Gdje sam? Wow, wow, sad je ono odlučujuće, sad dao sam ja najbolji ili najgori PvP. Ja mi sad ti pobijeti. E, no šta, meni armor od željeza skoro puku. Meni kažeš, meni kapca skoro puče. Puca. Puca polaka. Malo koristim ovu lavu, a dobro sam s njom. Ajde, idem na svoje polja. A gdje moji, moji geplovi? Uf, kod mene došlo sve, kako ti on to? Čekaj, čekaj, pričekaj tu. Da ti meni samo daj. Ja sam nastavio. Okej, spremam za zadnju rundu. Odlučuju ća zadnja runda. Okej. 3, 2, 1, sad. Neješ ti mene ovu rundu bovu šotat nikako.
Vidiš pa u šar, jedan. Ne! Ovo što se događa? Ne! Pa ide! Crkni! To! Rik. Uspio sam. Pa šta će ti gepl? To! Kako se vidjava? Dađi, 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 dađi. Va, krešala mi se. Ne! Zašto na zadnju rundu? Vidi ovo. Inače, vidimo šta se desilo sad je to da je Vedrano svijet u kojem smo se PvP-ali se koruptovo, znači Minecraft nije želio da se završi, a vidjeli ste kako je bilo super. Tako da sad smo odšli u neki ravan svijet i tu ćemo sad da nastavimo našu PvP borbu. Tako da Vedrano je spreman. Ne. Zašto nisi? Sve se drop... Usi za mene dropa. Što ja znam zašto, ali uglavnom aj požuri, ja još ovo da završim. Znači ovo će biti zadnja runda. Znači ono je bilo 2-2, a sad je ovo će biti na ovo. Spreman? Aj. I evo nas ljudi, nama se svijet koruptiraju, zato moramo na Lukin svijet, tako da Luka je spreman. Spreman? Spreman. 3, 2, 1, 2. Znaš ovo hošota. O, zavolo. Čekaj, čekaj. I zašto sad strijel toliko baguju? Nema ni particlesa. Ne, nimaju. Nema. Yes! Oh! Ti jada. Srce ipa. Ovo, pogodio za konja. Gdje ti gađa, prišao sam tu. Pa strijele mi bagaju. Ček! Ajde, ajde. Pogledaj, Luka, vidi, vidi. Pa nemoj koristiti. Vidiš, dolaguju mi previše strijele. Šta ja znam? Ja se neće moći da se šalj. Konju, čuje! Brzo, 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 izvinite, još nije bilo komentarija, tako da moram poslušati. To, uspio sam. Alo, frame drop, frame, oh, točka frame drop, okej, okay, dobro. Čekaj, nikad nisam vidio, nisam stisko. Svaki poko ste približim, imam frame dropove. Ne znam zašto. Ba, zar nije PvP? Zar ovo nije PvP, zar se neće ba tuć, a ne bježat. Opa! A nisi propao da postavljaš ove blokove. Ja samo se priglepo. Dobre. Trči, trči. Ajdeš pao. Ti šti, šti, ne, gdje se nalazi? Če sam? Tu sam. Oh, frame drop. Ne. Yes, yes, ja sam pro, ja sam pro, nisi ti pravi. Ma, meni je frame drop pao da. Okej. Ne, nemo imam pola srca. Iii, a ciljanje, snajper, snajper, snajper. Snajper šut, snajper šuter, headshot. Kako se fudio? Headshot! Nemoj. A sad ćemo se samo zezat. Dađi, dađi, dađi. Vasa! No, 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 no. Ima ništa, sam pola srca ostaje. Gdje ti gađaš? Ne radi, ne vrkaju strijele. Hajde. Mi ćemo otključati 600 čankova. Dok se jednom ispavamo. Šuti. Žeso! Ne.
What? Yes! Pobjeda, e sad je ovo sigurno. E sad je. To je to. Luka je bolja, no ne. I to je bilo to za danas, mi like, evo sad like, share, subscribe. Ako nije, nemojte dislike, nije, nemojte dislike, please, samo dajte u komentaru što sam krivi, ali tako da. Hvala što gledali, sad like, evo sad like, share, subscribe, a mi smo u sljedećem epizodi, bez dana reći. Nemam ništa reći. Ok onda. Bye bye!